Svaku sezonu generalno smatram vrlo uspešnom zato što je uvek veliki bilans hrane na kraju sezone. Ali u svakoj sezoni mi nešto podbaci. Zapravo postoje nekada neki neuspesi koje zovem lekcijama. Moj neuspeh u ovoj sezoni je bio lekcija meni, a sada želim da bude lekcija i vama i zato u ovoj epizodi želim da govorim o mom najvećem neuspehu u sezoni. Pogledajte sada ovu moju baštu. Ona je puna kupusarica. Gde god skrenete pogled ima puno kupusarica na svakoj gredici. I zaista ste mogli tokom sezone da pratite berbe. Imala sam pune korpe hrane. Ali ono što možete da primetite jeste da nisam brala kupusarice u prvom delu sezone. Zapravo istina je da sam prvu kupusaricu u mojoj bašti ubrala u oktobru. U prethodnom delu sezone nisam imala niti jednu kupusaricu u bašti. I to zovem velikim neuspehom, ali i velikom lekcijom. Program uzgoja kupusarica za berbu u junu počinje u decembarskom rasadniku. Ja sam sve to školski odradila što možete da vidite u epizodi setva decembarskog rasadnika. Te sadnice su odlično rasle, negovala sam ih, rasle su bez problema, imala sam čvrste sadnice i upravo iz decembarskog rasadnika sadnice kupusarica ubacujemo u aprilu u našu baštu. Onda kada sam te sadnice ubacala, one su bile čvrste i jake i potpuno spremne za presadnju. Dakle, u tom delu nisam napravila niti jednu grešku. Kada razvijete čvrstu i lepu sadnicu u vašem rasadniku, to je jedan od uslova uspešnog uzgoja. Ali to je trećina tog uslova. Ostatak uslova jeste status u bašti. Najvažniji uslov za vaše sadnice jesu integralni sistemi zaštite. A šta su integralni sistemi zaštite u aprilu? To su nam prethodna sadnja, kupusarice iz prošle sezone, procvetale repe, procvetale rotkve, zato što tu govorimo o posebnim sistemima koje zovemo slepim zamkama. Vidite, jedna ovakva repa, ona nije bitna samo da biste se vi njom nahranili. Jako je bitno da ostane nekoliko sadnica za narednu sezonu, zato što je repa jedna od vrlo efikasnih slepih zamki za stenice. A da biste razumeli o čemu pričam i o kojoj vrsti neuspeha govorim, morate da znate šta napada naše kupusarice. Svašta ih napada tokom sezone, ali ključni su buhači i kupusne stenice. Na početku, kada postavite svoju sadnicu, nju prvo napadaju buhači. Kada je buhači oslabe, na nju odmah udare kupusne stenice i nakon toga sigurno imamo veliki gubitak. Kupusarice su meni jako važne u ishrani. Također su mi važne da bi kompletni integralni sistemi mogli da se odrade do kraja. To što sam ih izgubila usred sezone je za mene bio veliki neuspeh. Od buhača sam kupusarice odlično odbranila. Dakle, imala sam čvrste sadnice, tu sam odradila sve školski. Postavila sam integralne sisteme, recimo spanać koji je ostao u tim boksovima za kupusarice bio jako efikasan. Efikasni su bili i rotkvice koje su procvetali rukula jer su oni hvatači buhača. Dakle, od buhača sam ja uspešno zaštitila svoje kupusarice, ali onda su na njih udarile stenice i tu sam zapravo kiksala. Nakon buhača najveći udar na kupusarice rade kupusne stenice. Ukoliko su u pitanju tople i jako sušne sezone, stenice su u stanju da se prenamnože. Vi jednostavno ne možete da pratite taj tempo. Ne znate da li ćete prvo da zalivate biljke ili ćete da hvatate stenice. Njih zaista u tim sezonama zna da bude puno. Ali šta pomaže kod kupusnih stenica? Pomažu integralni sistemi zaštite. Kao što sam rekla, prošlogodišnje kupusarice koje ćete ostaviti u svojoj bašti, procvetala rotkva, procvetala repa, to su sve slepe zamke. Šta znači slepa zamka za stenice? To znači da će stenice prvo da odu na procvetalu repu ili rotkvu. One će se tu razmnožavati i kada polože svoje jaja, njihov podmladak neće moći da se hrani listom rotkve ili repe i na taj način njihov podmladak izumire. Ja sam ove sezone imala priliku da to vidim svojim očima i da postignem, pored ovog neuspeha, rezultat kao što je posmatranje, analiza i spoznaja. Naravno, sve se to zove lekcija. Upravo sada dolazimo do moje velike greške koja me koštala neuspeha. Veliki je neuspeh kada nemate niti jednu kupusaricu u bašti u čitavom delu sezone. Dakle, ja sam čekala oktobar da bih ubrala prvu kupusaricu iz bašte. Ja sam oborila sve integralne sisteme. Zato što sam toliko žurila, toliko snimala, nisam uložila apsolutno nimalo strpljenja u ovoj sezoni
Nemojte da me pitate zašto, prosto sam samo obarala sisteme. Iako je bilo jako mnogo i rotkvi, i repa, i kupusarica, i same zimske sezone, ja sam usvojavala zbog potreba snimanja da bih lakše postavila nove perma modele, obarala sve što je bilo blizu i u jednom trenutku sam shvatila da ni jedan integralni sistem zaštite u bašti nisam ostavila. Posledica je da su kupusne stenice koje su moje zamke privukle, dakle moje procvetale biljke su te stenice svakako privukle u baštu, napale sve kupusarice. Na kupusaricama je bilo na stotine stenica. Dodatno, ja nisam mogla da im se posvetim, to je bilo intenzivan rad na platformi, jako mnogo konsultacija i kad god bih ušla u baštu, ja bih samo konstatovala problem, nisam mogla da se posvetim tretmanima, imamo jako mnogo preparata za zaštitu od kupusnih stenica, nisam mogla ni da ih usisavam. Za nedelju dana, koliko je proteklo od konstatacije do kraja, ja sam izgubila sve kupusarice u bašti. I šta sam ovdje naučila? Naučila sam da sa prirodom moramo da budemo strpljivi, da ne smemo da žurimo. Jer sam naučila da sam svojim nestrpljenjem, svojim obaranjem sistema izazvala veliki neuspeh u bašti. Ali ja sam dalje posmatrala šta se dešava sa kupusnim stenicama. Zapravo, nisam imala niti jedan integralni sistem, ostaje samo hren u bašti. Da bi sve ovo bila lekcija svima nama, jako je važno da znate da je taj hren prikupio sve stenice dalje na sebe. Kada su one pojele moje kupusarice, uništile sve, na kupusaricama je ostalo samo korenje. Gde su završile sve te kupusne stenice onako gladne, kada su sve živo pojele, napale su moj hren. Pored repe i rotkve, i hren je slepa zamka za kupusne stenice. Zapravo, imala sam priliku da pratim šta će se dalje dešavati. Kada su te kupusne stenice sve pojele u mojoj bašti, one su morale negde da završe. Svi hrenovi koji su postavljeni u bašti su bili prepuni kupusnih stenica. Ja sam se zaista čudila, nisam videla taj fenomen dosad u svom opšte baštovanskom veku, da onoliko kupusnih stenica može da opseda hren. Ali hren je slepa zamka, ponavljam, što znači da su one došle, hranile se, namnožile se i na kraju samo nestale. Nakon izvesnog perioda, u periodu od sredine juna do sredine jula, niti jedne kupusne stenice više nije bilo u bašti. I tu je ključ današnje lekcije. Kada sam sredinom jula ubacila prve kupusarice iz majskog rasadnika, shvatila sam da će one itekako da dožive svoju punu zrelost bez oštećenja, jer u bašti nije bilo puno buhača, a nije bilo niti jedne kupusne stenice. Ja moram da kažem da u svom baštovanskom veku nisam doživela da u julu nema kupusnih stenica u bašti. Dakle, sve ovo što vidite od kupusarica koje berem već mesecima iz svoje zimske bašte, sve je to potpuno u netaknutom stanju doživelo ovaj period. Dakle, ni jedne stenice nije bilo u bašti. Tu sam naučila puno. Dakle, u tom periodu, kada stenice nisu imale šta da jedu u bašti, one se u bašti nisu zadržale. Hren koji je bio prisutan je potpuno uništio podmladak zato što je slepa zamka i moje kupusarice u julu su dočekale čistu situaciju, bez stenica u bašti. Jedna od najvećih baštovanskih zabluda jeste napravit ću fatalnu grešku i uništit ću sve. Ne postoje fatalne greške i ne postoje greške koje se ne mogu ispraviti. Kao što vidite, u ovoj sezoni napravila sam početničku grešku. Dakle, ja mislim da to ne bi uradio ni početnik. Skinula sam sve sisteme zaštite, ostavila gole kupusarice, a pre toga sam sistemima zaštite privukla stenice u baštu, jer naši sistemi zaštite služe da privuku stenice na sebe, da one ne bi išle na naše kupusarice. Dakle, napravila sam fatalnu grešku, ali pogledajte sada. Naučila sam mnogo iz toga. Naučila sam da postoje dva sistema. Kao prvo, ili ću uzgajati kupusarice u jesen, ako ne želim da sačuvam integralne sisteme zaštite, ili ću vrlo pažljivo da sačuvam svaki integralni sistem zaštite, jer ovakav gubitak se meni za ovih 20 godina koliko se bavim baštovanstvom nije desio. Dakle, ako imaš integralne sisteme zaštite, ti si potpuno očuvan, dakle imaš očuvanu baštu, imaš sigurnu verbu kupusarica. Zapravo nemojte da bežete od vaših grešaka. Ja sam, posmatrajući svoju grešku,
Imala sam priliku da pratim šta će se dalje dešavati u bašti i naučila, recimo, da i hren slepa zamka za kupusne stenice, što do sada nisam znala. Svaka vaša greška vas vodi do iskustva. Iskustvo ne može biti početak, iskustvo je uvek posledica. Jer najveći strah i još jedna baštovanska zabluda jeste ja ne želim da započnem svoju baštu zato što nemam iskustvo. Ne možeš imati iskustvo zato što to nikada nisi radio, ali ti možeš da stekneš iskustvo koje je posledica tvoje dobre volje da se upustiš u nešto. Kao što vidite, svaka greška je popravljiva. Moja bašta je trenutno puna kupusarica. Moja obaveza da vas u svakoj epizodi podsjetim da je naš projekat bašte za primorsku klimu dostupan za kupovinu do 21.12. Imam obavezu zato što se mnogi žale da su ostali bez informacije, jer kada smo povukli projekat bašte za kontinent, dobijali smo, još uvek dobijamo puno mailova u kojima nas ljudi obaveštavaju da uopšte nisu bili informisani o tome. Mi se kao tim zaista trudimo da vas maksimalno informišemo, stalno snimamo, pišemo, dosađujemo narodu svim mogućim mailovima, samo da bi svako od vas dobio informaciju. Projekat bašte za primorsku klimu je celovito rešenje koje možete da postavljate doživotno u svojoj bašti. Zato savjetujem da tako nešto ne propustite, a link za više informacija nalazi se u komentaru ispod ove epizode.